Ne daju šanse to njih, nego što mene prave budalom, to mene boli. Boli me kurac, nek se pojebu svi, nek budu, nek daju šanse i sve. Mene boli samo moment što mene imam osjećaj da se... Riki, ovo ti se ne dešava prvi put. Ako ne mogu da sprečem, kako da sprečem? Ali si ti za neke stvari, si ti kriva. Sad plačeš za osobom koja ovde sada... Ne plačem ja za osobom. Opet radite isto. I najviše se osjećam loše, verujte mi, zbog vaših komentara. Jer plačem zbog toga što znam da ne zaslužujem ovo. Što mene bole neke druge stvari i neke drugi odnosi koji mi se vraćaju. Zato što pokušavam ovde da objasnim prvenstveno vama... A ne da se razmišljaš ti da li zaleta, šta vi priča? Pa zato što i ti me sataš podrešio ona. Ne plačem za njom. To je odnosno pa je gotovo. Plačem za tim što se ja osjećam loše, što ja osjećam kao da ja gubim sebe. Što ja dozvoljavam u ovoj situaciji... Ti plačeš što nisi normalna, što si provadila da nisi normalna. Ne razumem. Ne razumem te. Ne mogu da pričam. Pa ja te ne razumem. Ne plače za njom, plače za ovim, plače za ovim. Pa zar u čemu? Nezrela osoba koji vam je kurac, bre. Emocijalno nezrela osoba. Pa za tim plače. Sve emotivno doživlja, emocijalno nezrela osoba. Ovo je moj tiganj. Izvini. Nema problema. Nismo sve četiri. A Dino kaže da mu čuvam taj tiganj. Da, da. A kako da mu čuvamo kad je moj? To mu sad ti reci kad dođe. To ne postoji šans. Nika, zato što završavamo tek za sat vremena. Dino, ovo je moj tiganj. Nikako ga niste, mi završavamo za sat vremena. Da, da, ja ispržim za dvi minute. Ja imam tikvice da pržim. Ja ću za dvi. Pa šećer mensure, a? Ček da vidim čajevi. Pazi, ima ulje. Osjećam se kao da ljudi imaju slobodu da se sprdaju sa mnom, da me prave budalom, a da sam ja to dozvolila. Plačam zato što ja gubim sebe, što se osjećam loše. Što svi moji strahovi od sanja, od ovoga, što sam došla toj devojci i ispričala sve što mi se desilo. Usrala mi se jednoj preče svoje dupe bilo. Plačam zbog toga što su neki ljudi koji su mi nebitni, koji mi nisu ti, koji su mi punili glavu, bili kao prijatelji, uvlačili u dupe. To nije bilo, to je bilo ponedeljak, utorak. Da bi sinoć meni ovaj rekao da ispada kao da ja branim da se Dinu sviđa Aleks. Da ja branim Aleks da da drugu šansu. Pa ne, pa ti si meni pričala o tim ljudima loše, oni o tebi. I sad sam kao, ja njima kvarim sreću. Ali nisi me pustila, veče to ja nisi me pustila ti kažem šta je sad bilo za sastankom. Gde sedi ovde Aleks, ovde sedi Sale Lux, tamo sedi Dino. Ona se sprda sa Saletom Luxom, smeje se i pita Dinu. E, si ljubomoran? Kao, nemoj da si ljubomoran. Pa zato što njoj tu igra reality, zato što bi pičku svoju prodala za reality. Zato što je loš čovjek, zato što zna da ne bude. Evo, Sandi je rekao da je Dino ljubomoran i da gleda u mene. Je rekao, ne, ti si ljubomoran. A kako si mu... Zezali smo se usta, nisam... A probudit će me bez u meni. Kurite me! Aleks, ja ti sad kažem. Šta sam rekao? Ne, šta sam ja rekao? Aleks, Dino, probudit će me bez u meni. Uradit ću nešto što ne želim. Ja ništa ne radim. Ja sam se skudio, ja ništa ne radim. Oni su mene zovili. E, kao ja sam sinu, oni se smiju. Ne pravite budalom, šta te ja pravim budalom? Da neko zavlači pet metacija da pičku proda posle tri dana. Jer mi je time dala pičku u realitiju. To vam je bitno, to vam je bitno. Kune vam se, razbiću vam svima glave. I tebi i svima, da se ja kažem što sam njoj rekla kurvetino. Jer to je velika stvar što sam joj rekla kurvetino. Da se vi smijete, a imate loše mišljenje, zato što vam je bitan jebeni reality. Ja se nisam smio. Zbog 400 evra. Vaše porodice, vaši ciljevi. Zapitajte se kakvi ste ljudi i smradovi da bi došli da pomognete vašim porodicama. E to se zapitajte. Pa onda kukajte za babom i mamom i tatom. Jebem vas u usta, ja prodana, odvratna. Da vam jebem mater, ja smrdljivu. Neću, sad mi opet dolazi da je vređam. Ali ne, pokazat će ona svoje lice. Čije su to stvari? Tvoje, Tara. Ovo je Kevin Garnett. Ovo je Kevin Garnett, Alja.